U teškom trenutku posle ostavke trenera Dejana Čelara, Pirotski Radnički u šestom kolu Prve lige Srbije dočekuje lidera prvenstva, ekipu Kabela iz Novog Sada. Ekipu će sa klupe predvoditi prvi Čelarov saradnik Milan Ćirić i prošle godine bio u sličnoj ulozi. Imali smo istu situaciju maltene prošle godine kad je Marko otišao i baš nam se pogodila utakmica sa Kabelom kao i ovog puta, ali Bože moj, neke stvari u životu ne možemo da biramo, moramo da se suočimo s problemima ovakvi kakvi su, tako da ja se nadam da ćemo dosta dobro i dosta spremni da uđemo u utakmicu protiv Kabela. U naš tim vraća se kapiten Tolić, ali će zbog kartona susret propustiti Aleksa Kostić Milutinović. Kabel je po mnogima najbolja ekipa u prvoj ligi. Ćirić ističe da su još jači nego u prošloj sezoni, ali da Beli neće odustati od svog stila igre. Utakmica protiv Kabela će biti malo specifičnija, zato što oni igraju dosta tvrd fudbal i prošle godine su pokazali isti način igre, igraju jako odgovorno u defanzivi 5-4-1 i samo strpljivom igrom možemo da dođemo do bodova. Naravno, mi od našeg stila nećemo odustajati, ali opet kažem, utakmica je sutra jako značajna i fudbal se igra za bodove. Naravno, težimo ka tome da na svakoj utakmici napravimo više šansi od protivnika i da pobedimo svaku utakmicu, ali opet kažem, moramo biti obazrivi i nalazimo se u takvoj situaciji gde su nam bodovi preko potrebni. Utakmica Radnički Kabel iz Novog Sada igra se sutra od 16 sati na gradskom stadionu, opet bez prisustva publike.